I publika i igrači uželeli su se fudbala. U prvom poluvremenu Metalac je napadao, gosti su se grčevito branili, ali su uspeli da sačuvaju svoju mrežu i pored nekoliko odličnih prilika za Metalac. Još siloviti Metalac u drugom poluvremenu. Nizali su se napadi i prilike, ali mreža budućnosti mirovala je sve do 86. minuta, kada je Katanić udarcem sa bele tačke doneo zaslužena 3 boda Metalcu. Pa zahvalio bih se prvo na gostoprimstvo ovde u klubu i naglasio bih da mislim da je ovaj klub zaslužio i mnogo ranije da ode u viši rang takmičenja i od uvek sam ja voleo Metalac, imao sam neke i privatne i raznorazne druge razloge, ovde mi je branio i sin. Sale mi je jedan od najboljih drugova u fudbalu, tako da smo došli ovde da pokažemo šta možemo, došli smo ovde da pokažemo da smo nezasluženo zadnji i mislim da smo to pred ovom publikom koja zna fudbal i dokazali. Bolji rival bio je Metalac, ali svoju odličnu igru ne uspeva u prvom delu igre da pretvori u rezultatsku prednost. U 85. minutu sudija Lukić svira penal za Metalac. Nakon duplog pasa Popovića i Prestiža, Popović je oboren u 16-tercu u budućnosti. Odgovornost preuzima Katanić, šalje golmana u jednu, loptu u drugu stranu za vodstvo Metalca od 1:0. Želim da se zahvalim pre svega mojim igračima na odnosu, na htenju, na želji, na veri do poslednjeg, do 90 i nekog minuta su pokušavali. Jako je teško bilo probiti ekipu Dobanovaca koja se jako dobro organizovano čekala neke svoje trenutke u tom nekom bloku, čekala tvoje neke situacije iz tranzicije i sve vreme si bio na lopti. Imali smo te situacije koje nismo rešili ni u prvom poluvremenu, ali na kraju, da ne bi ja previše pričao, sve zasluge mojim igračima, čestitam ekipi Dobanovca stvarno na fer i korektnoj borbi. Metalac se ovom pobedom probio na prvo mesto na tabeli, s tim što Grafičar svoj meč igra u ponedeljak. U sledećem kolu očekuje ih derbi kada Metalac gostuje ekipi Grafičar.